Koliko je koronavirus uticao na rad šahovskog kluba u Aranđelovcu? Pa da vam kažem, na jedan način uticao je dosta. Uticao je dosta u delu što se tiče samog šah kluba, odnosno šah klub ne radi svaki dan, jednom nedeljno, petkom uveče smo aktivni, skupimo se i radimo u sve mere predostrožnosti. Nekako, ova korona nije samo šah, je, mislim, verovatno poslednja stvar koja bi trebala toliko da nas zabrinjava, ali utiče kod nas u svakom segmentu našeg delovanja. U običnoj školi, ja radim u tehničkoj školi, mi sad idemo po kombinovanom modelu, ko zna kako ćemo ići sutra, mnogo kolega je bolesno. Šah je na jedne strane pogođen, a sa druge, kad mi pitate šah klub u klasičnom smislu je pogođen. Ali šah u suštini nije pogođen. Znači, igra se šah intenzivno i u Aranđelovcu se igra. Rekao sam vam, tu su velemajstorski turniri koji prolaze nekako mimo pažnje medija. Javnosti. To nije u sklopu šahovskog kluba Aranđelovac, ali se ovdje organizuju veliki turniri i javnost to malo zna. Da. Hajde, uputite nas. O čemu se radi i ko su učesnici? Ja ću vam reći onoliko koliko ja znam, jer sam nisam niti u organizaciji, niti sam nešto, osim što sam kao ljubitelj šaha bio prisutan i u Rujnoj zori jednom kad su se održavalo, i u Aqua Goldu, znači trenutno je u Kruni, jedan velemajstorski turnir. Znači, to je prosto u ovo vreme postao šahovski vrsta turizma. Znači, mladi ljudi, šahisti iz svih zemalja sveta. Recimo, Trinidad i Tobago. Da, jedan iz Trinidad i Tobago. Iz Indije po desetak učesnika imate u isto vreme. Znači, iz Rusije. Ja sam igrao, igrali smo jednom brzopotezni turnir, igrao sam sa momkom, sa dečkićem, nije momak, koji je prvak sveta do 10 godina, Rus, neki Sava. Imam tu sliku, mnogo mi je drago, znači, možda će on jednog dana biti prvak sveta, pa ćemo će kažem, eto, ja sam igrao protiv prvaka sveta te i te godine u Aranđelovcu. Razumete? A da li se razlikuje u drugim zemljama igranje šaha? Mislim, da li postoji neki model po kojim oni igraju, recimo, razlikuje se ovde od Srbije? Ne, šah je, razlikuju se pravila vezane za koronu, verovatno. Da li može, da li je dozvoljeno ovo ili ono. A šah je univerzalan. A šah je, šahisti imaju jednu izreku, jedan smo rod, gens una sumus. Jer to je, u šah je, znači, bez obzira na veru, bez obzira na pol, bez obzira na bogatstvo neke zemlje, znači, bez obzira na bilo šta, na kriterijume koje hoćete, da li igraju Crnci oni u Harlemu, da li igraju Indusi negde tamo u New Delhiju, da li igramo mi ovde u Aranđelovcu, da li igraju u Japanu neki tamo zaluđenici za šah. Pravila su ista, sve mora isto da se poštuje, iste su svađe, iste su, znate kada u New Yorku imaju onaj park, znači da je došlo do tuče jednom i policija je morala da interveniše, posvađali su se oko toga da li je neko uzeo potez drugom ili nije. Znači, to je isto tako i kod nas u klubu, sporečkaju se nekad ljudi iz čista mira. Znači, šah se igra, da zaključimo, bez obzira na okolnosti, bez obzira na trenutnu epidemiološku situaciju, to je neizbežno za ljubitelje ovoga sporta. Da, ja još jednom da vam kažem, znači, mi se pridržavamo petkom kada imamo te turnire, mi se pridržavamo svih mera što se tiče distance i što se tiče maski i svega ostalog, ali nas to ne sprečava da jednom nedeljno budemo, jedno vreme smo, znači, ja izađem na sajt i igram sa šah. Ja mogu da igram šah sa cijelim svetom. Mi smo jedno vreme imali naše turnire, ašk, gde smo igrali svaki dan, malte ne, ili dva put nedeljno, ili tri put nedeljno. Tako da kažu da se broj šahista u svetu u pandemiji uvećao. Nije se smanjio. Upravo zbog mogućnosti, znači ja sad mogu da igram, mogu da vam demonstriram na mom mobilnom telefonu, da uključim i da igram sa čovekom iz Amerike, ili iz Filipina, ili iz Burkine Faso, mislim da je vezao dakle. Samo je dovoljno da ima internet i da ima želju da igra i pošto mi sakisti imamo rejting, mi gledamo da to bude približan
neki nivo, jer taj rating pokazuje nivo naše igre i onda nećeš nekim pacerom da igraš ili sa nekim super jakim koji će lako da te pobedi. Šta vas očekuje ovog proleća? Neka takmičenja? Pa da vam kažem, očekuju svakako takmičenja. Što se tiče ekipa, mi smo imali dve ekipe. Pitanje je da li ćemo sa obe nastaviti takmičenje, proverit ćemo naše sve mogućnosti, finansijski i sve ostale. Uglavnom, najvažnije je da je prva ekipa ostala u najvišem rangu, znači to je drugi po rangu, znači to je druga liga. Prva liga, postoji državna liga, u toj ligi nema ekipa, ne postoji ni u našoj ligi nijedna ekipa koja se 90% bazira na šahistima iz te sredine. Mislim da smo mi jedina. To je malo splet sretnih okolnosti, to što je tu velemajstor Dejan, obezbedimo još jednog igrača sa strane, imamo mladih koji su porasli, ojačali i uspevamo da opstajemo u tom elitnom društvu.